Pozdrav svima ljudi. Dobrodošli. Očekujte neke tuke. Očekujem samo da ovo objasnim. Ja sam tu za neke stvari i gotovo je bilo. Na drugom kanalu Buđenski dečak očekujete na kompjuteru igrice. Igrice izaći na kompjuteru. Uđite u kanal na Buđenski dečak i izbacio sam prvi video za kompjuter. I sad kada sam na video, uđite u taj video, pogledajte slobodno. A to je bilo pre par dana ili pre par nedelja, nisam siguran. Znači sam vi uživati u tom klipu. I tako će biti neki tu još naredni videi. Dosta videa, naprijed Counter-Strike, Roblox, Counter-Strike, Roblox, Minecraft Hunger Games, dosta igara, dosta. I mi se vidimo sljedeći klip ili na kanalu Muški dečak, a do tada, pozdrav.